Na član 11. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj.Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Šešelj. Ja se izvinjam. Hvala, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, evo već tri dana mi raspravljamo u Narodnoj skupštini o zakonima o trgovini bez ministra koji je zadužen za taj resor. Šta je to bilo toliko važno i što je važnije od skupštinske rasprave? Da li ima nešto preče da ministar ne bude u Narodnoj skupštini? Valjda ministar za taj resor treba da prati izmene i dopune da objašnja narodnim poslanicima. Ja cenim i poštujem što je gospodin Đorđević tu predan i prisutan svaki dan. Mogao bi samo da zaključim da je verovatno to tako zato što se sprema da preuzme taj resor u sledećem mandatu. To bi možda bio dobar potez. Ali sada, imajući u vidu da je gospodin Đorđević tu svaki put kada ostali ministri neće da dođu u Skupštinu, već je prozvan kao ministar opšte prakse. Ovo o čemu mi danas razgovaramo i to uopšte ne prisustvo ministra Ljajića pokazuje i odnos vlasti prema Narodnoj skupštini i pokazuje da mi s ovim zakonima samo ispunjavamo formu, a ništa ne radimo vezano za suštinu naših problema. Što bi Englezi rekli, ne pričamo o slonu u prostoriji. Izvor svih naših problema vezanih za trgovinu jeste sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Sve dok se taj sporazum ne stavi van snage, mi ćemo i dalje stvarati sve nepovoljniju i nepovoljniju situaciju za našu privredu. To je činjenica. A sada, da li ćemo sad uvesti ovaj metod ili onaj tamo ili nešto drugo ili ćemo promeniti nešto u terminologiji, apsolutno je nevažno. Dakle, trebalo bi da raspravljamo o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju i trebalo bi da ono što govori većina predstavnika vladajuće većine u Narodnoj skupštini, a to je da se nešto epohalno desilo 2012. da sad to je konačno svanulo jutro za Srbiju i šta se već tu desilo, trebalo bi onda da vidimo i na delu da se pokaže to, a ne da bude kao što je sada situacija već 7 godina, da mi faktički imamo kontinuitet sa vladama Demokratske stranke i bivšeg DOS-a. Jer sve dok bude izgovor, znate, nismo to mi uradili nego neko drugi, nismo to mi izglasali nego neko drugi, a ništa se ne radi da se problem reši, evo sad imate većinu, ajde promenite ako ste protiv toga, mi ćemo i dalje biti u ovom našem bespuću, nadajući se valjda da će nam to imaginarno učlanjenje u Europsku uniju samo po sebi nešto više doneti.